Večeras imamo, reći ću, posebnu čast, jer prvi put nas u Novom Sadu podržavaju institucije. Danas, ispred pokrajinske vlade, će nam se obratiti i pokrajinski sekretar za privredu i turizam i potpredsednik vlade Vojvodine. Sa njim zajedno su i Milorad Radojević i Sergej Tamaš. Hvala vam što ste odvojili vreme i pridružili nam se danas u našem druženju. Pozivam sekretara da nam se na kratko obrati. Hvala, dobro vas našli. Pre svega imam zadovoljstvo da vas pozdravim u ime vlade autonomne pokrajine Vojvodine i u ime mog tima i sekretarijata. Oni su i tu. Tu je gospodin Branislav Bandić. Podigni ruku, molim te. I on je inače pomoćnik za privredu. I tu je Sergej Tamaš, javi se i ti. I nisam ih zamolio da se identifikuju, da bi ih vi pozdravili aplauzom, nego da bi vam posle dali svoje vizit karte i da sve ono što ne budete mogli operativno sa mnom da dogovorite ili da se sporazumete ili da dođete do neke adekvatne informacije, oni će tu, nadam se, u skladu sa svojim fizičkim mogućnostima da vam budu na usluzi. Nije lako govoriti pred ljudima koji su otprilike istih godina, koji su ostali i nisu otišli i kojima ja verovatno treba sad kao neki prosječni političar da prodam neku demagogiju i da ih ubedim zašto oni treba ovde da ostanu. I ja sam jedan od vas koji je ostao, ali ono što se postavlja pitanje kada se kaže ostani, a zašto bi ostao i šta mi vi to nudite? I zato smo mi kao pokrajinski sekretarijat koji je, evo vidite, sličnih godina sa vama, pokušali da prepoznamo kako da zadržimo ljude, kako da naše vršnjake, prijatelje i one slične vama podstaknemo da privređuju, da krenu